Ko organizuje miting, a ko kontramiting? Ko deli građane Srbije, vlast ili opozicija? Koliko smo daleko od nasilja na ulicama? Čiji su zapravo zahtevi ispostavljeni na protestu? Odgovore na ova pitanja potražit ćemo predsednika Srpske levice Radoslava Milojičića Kjene. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Gospodine Milojičiću, dobar dan i vam i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ako je i bilo dileme, sada je jasno da je centralna politička tema u Srbiji, odnosno protest, zapravo protest jednog dela opozicije usmeren protiv vlasti, pod parolom borbe protiv nasilja. Protestuje i zahteve ispostavlja deo opozicije koja sebe karakteriše kao proevropska. Kako to tumačite? Kako gledate na zahteve sa protesta? Poznate kako, mislim da je Srbiji u ovom trenutku potrebno jedinstvo, da Srbiji nisu potrebne podele. Mislim da je Srbiji u ovom trenutku potrebna stabilnost, a ne neizvesnost. I mislim da su Srbiji u ovom trenutku potrebni političari koji rešavaju probleme, a ne koji probleme proizvode. Celokupna ta opozicija, kako ste vi nazvali, proevropska, mada nisam siguran da je to pravi naziv za tu opoziciju, ali ajde, neka bude, kako ste vi rekli. Ne, to oni kažu. To oni kažu za sebe, ali u redu, i mogu ja da kažem da mogu da reklamiram kosu, iako kose nemam. Mislim da političari koji rešavaju probleme ne treba da se ponašaju ovako. Mislim da su ovi protesti koji su nadgrađeni nad jednom užasnom tragedijom koja je zadesila stanovnike i Mladenovca i u školi Vladislav Ribnikar i koja je zadesila celu Srbiju, ne treba ozbiljni, odgovorni političari, svesni, koji žele da pretenduju na vlasti. Tu nije ništa sporno. Ne mogu tako da se ponašaju. Mi smo imali protest u danu kada su dve porodice sahranjivale svoje najmilije. To se ne radi. I ljudi su, ja razumem, svakog građana koji izrazi protest šetnjom, svakog građanina koji je nezadovoljan. Pa ja sam jutros bio u katastru i bio sam nezadovoljan zato što službenik nije odradio svoj posao, a imao je rok 5 dana. Pa ko je kriv za to? Predsednik opštine? Ili neki narodni poslanik? Ili vlast? Ne, kriv je taj službenik koji je uzeo 2 dana odmora i nije odradio svoj posao na vreme. Tako da su građani nezadovoljni malim stvarima oko kojih prave probleme ljudi koji nemaju veze sa ministrima, sa predsednikom itd. Ali mislim da ozbiljni i odgovorni političari koji pretenduju da dođu na vlast, moraju to da pretenduju idejama. Bez obzira da li imate 20, 30, 50 ili 2% podrške koliko ima ta opozicija kada se raščloni ili kada se sabere ima 10%, ona je trebala da kaže ne želimo sada da se delimo. Nama je sada potrebno jedinstvo, nama je sada potreban mir i kao što sam rekao, oni su trebali da pozovu i Patrijarha i Aleksandra Vučića i da svi zajedno odamo poštu žrtvama i nadam se da se takve stvari više nikada neće desiti u Srbiji. Ne, oni su iskoristili protest naroda koji je nezadovoljan raznim stvarima i naroda koji je izašao u tišini da šeta i oda počast žrtvama. Da izrazi saučešće sa njihovim porodicama i oni su rekli, pa ne, to su naši glasači, ti ljudi će glasati za nas. Ja mogu da vam navedem ovde imena desetorice ljudi, svojih prijatelja, svoje prijateljice koja se bavi glumom, kojima sam pisao kako ide na protestu, oni su rekli, kako protest? Ja kažem, politika, bavite se politikom, jer se ja bavim politikom, oni kažu, ne, mi nismo ovde zbog toga. Mnogi od tih ljudi neće glasati za opoziciju, već će glasati za vlast, a izašli su da protestuju. Tako da imam puno poštovanja prema običnim ljudima koji su želeli da iskažu protest, koji su želeli da izraze bunt zbog same situacije koja nam se zadesila, za koju nije niko kriv, ni ova, ni sadašnja, ni buduća, ni bivša vlast. Ali nemam razumevanja za političare. Treba da budu najozbiljniji, najodgovorniji, najumniji ljudi koji će pokazivati pravac i kada je lako i kada je teško, pogotovo kada je teško. Oni su se naslonili na nesreću koja je zadesila čitavu Srbiju i rekli, hajde sada da menjamo vlast. Hajmo sada političke zahteve. Hajmo sada smenu Bratislava Gašića. Hajmo sada smenu Rema. Da li je neko od tih ljudi koje sam pomenuo savršen? Pa nije. Ja prvi nisam savršen. Da li je neko od tih ljudi pogrešio u nekim koracima, ne koji su doveli do nesreće, nego generalno u svom radu? Pa da, svaki živ čovek greši. Pa ja sam imao 100 grešaka dok sam bio predsednik opštine. Siguran sam i vi u vašoj emisiji, posle svake emisije napravite apsolaciju. Ali nije to trenutak u kome vi treba da ispostavljate političke zahteve. Onda ste trebali to da odvojite i da kažete dođite na protest protiv Aleksandra Vučića, Srpske napredne stranke, imenom i prezimenom. Želimo izbore. Ali izbore ne žele. Tako je, to je potpuno legitimno. I to se iskristalisalo kao činjenica. Dakle, izbore ne žele. Pa znate kako, oni se ponašaju kao kada bih ja sada vas zvao da igramo fudbal 1-1 i iza mene stoji Ronaldo. Apsolutno, građani koji mirno šetaju,
koje ja razumem, koji su izrazili bunt, koji su izrazili saosećajnost zbog toga što nam se desilo, nemaju veze sa političarima koje su na jedan lešinarski način želeli da iskoriste tugu, tragediju koja je zadesila u Srbiju, da to predstave da je to protest protiv Aleksandra Vučića, vladajuće partije, i to na kraju krajeva nije pošteno. Izađite, recite, mi želimo na izbore, mi želimo da se smeni ova vlast, dajte nam izbore, i to je potpuno legitimno. Ja slušam već 4 dana kako vlast poziva na izbore, a opozicija neće izbore. Pa izvinite, to je prvi put u istoriji parlamentarizma na svetu, ne samo u Srbiji, da vlast nudi izbore, a da opozicija neće izbore. A zašto neće izbore? Pa zato što su svi ti lideri opozicije dobili po 2 ili 3% na svojim biračkim mestima kada god su učestvovali na svojim izborima. Pa koliko će onda procenata dobiti na drugim biračkim mestima? Tako da mislim da ja nisam politički neiskusan. Jako dugo sam u politici, iako sam mlad. I vidim da sada nije momentum da neko brani Aleksandra Vučića ili Srpsku naprednu stranku, pogotovo ja koji sam bio najžešći protivnik njima u parlamentu. Ali niko to od vas i ne traži. Dakle. Tako je, ali mi smo se sukobljavali oko politike, oko ekonomije, oko vojske, oko GDP-a. Razgovarali smo na političkim osnovama jer smo mi političari. Ja to sada ne vidim. Ja sada želim apsolutno da stanem u odbranu Aleksandra Vučića zbog Kosova, zbog rata u Ukrajini, zbog Evropske unije, zbog boljeg životnog standarda, zbog toga što ovi zahtevi nisu fair. Zbog toga što ovi zahtevi nisu fair. Ajmo onda da idemo na izbore. Evo, Srpska levica poziva da se ide na izbore. Ja da sam predsednik Srbije, ja bih izbore raspisao juče. Izađemo lepo. Jedini ko je merodovan je sud naroda. Možemo vi ja da pričamo za sebe da smo najbolji, da smo najlepši. Kad izađemo, završe se izbori i uveče u 8 sati se vidi ko je merodovan. Ali upravo je to, upravo to jeste negde problem. Dakle, nisu zahtevi ono što para uši. Dakle, prema rečima običnih građana, najviše smeta taj narativ da se vlast može srušiti jedino na ulici. Dakle, smeta to što se sa protesta protiv nasilja poziva na nasilje, poziva se na građansku neposlušnost i poziva se na državni udar. Dakle, to jeste suštinski ono što je problem. Pa znate šta, ja sam čuo dosta stvari koje se govore sa tog protesta i ono što meni para uši je prelazna vlada. Ko formira prelaznu vladu? Ko bira prelaznu vladu? Evo, ja želim da Srpska levica da čoveka koji će biti u prelaznoj vladi. Sa kojim kredibilitetom? Sa kojim izborima? Sa kojim opštinskim odborima? Iako, verujte, mi imamo mnogo više opštinskih odbora, mnogo više iskustva i mnogo više radimo od polovine tih partija koje pozivaju na prelaznu vladu. Ja mislim da je jedino rešenje u ovom trenutku da se raspišu izbori, da građani daju svoj sud, da se održe kada god to, ja ne odlučujem o tome odlučuje vlast ili opozicija, da sednu da se dogovore. I mislim da je prelazna vlada najgore moguće rešenje koje u ovom trenutku može da se ponudi građanima Srbije. Ko bi bio za tu prelaznu vladu? Ko bi bilo biro ministre? Pa šta želimo sada? Da se jedni ljudi sklone, da do... Evo, Srpska levica je dala predlog za formiranje prelazne vlade. Ko bi bio ministar odbrane u toj vladi? Pa Boško Obradović. On je upao motornom testerom u RTS. On treba građanima Srbije da pokaže kako bi rukovodio ministarstvom odbrane. Ko treba da vodi spoljne poslove? Pa Marinika Tepić. Ona je bila moja... Bili smo kolege gde ona donela papir da se Srbi osude za genocid. Da mi budemo genocidan narod. I taj papir postoji i mislim da je 3 poslanika samo 250 potpisalo. Mislim da ona treba da bude ministar spoljnih poslova, da zabije poslednji ekser u kovčeg Srbije. I ono što mi još para uši, to su laži. Znate kako, o meni možete da čujete sve, ali ne možete da čujete da sam nekog slago. Iako se bavim politikom. U opštini koju sam rukovodio 4 godine, ja sam i 2018. godine dobio preko 37% na svom biračkom mestu. I 2016. i 2014. sam pobedio Srpsku naprednu stranku na svom biračkom mestu. Tu gde živim, gde mi je porodica, gde me ljudi svaki dan sreću i gde znaju kakav je ko čovek. Oni su sada napravili da je najveći greh u Srbiji dovesti ljude na miting. Ja sam slučajno ili namerno poneo jedan papir iz 2016. godine, kada sam bio šef izbornog štaba Demokratske stranke. A imam takav isti papir iz 2014. godine, kada je Dragan Đilas bio predsednik Demokratske stranke, kada sam bio koordinator centralnog izbornog štaba samo za centralnu Srbiju. Dobro. To je od Beograda pa na jugu. A šta govori taj papir? A taj papir govori ovako. Kvote za dolazak u Beograd. To je miting 25. aprila, koji je bio pod sloganom Osvetli Srbiju. Vi se sigurno sećate toga, možete i da pronađete u vašoj arhivi.
Pa imamo opštinske odbore, Subotica, Bačka Topola, Mali i Đoš Zrenjanin. Pa imamo komentare ovako, Koceljeva. Ne mogu to da urade, nemaju ljude, ljudi im se ne javljaju na telefon. A ovo sa strane, ovi brojevi, to su kvote. To su kvote koliko je svaki opštinski odbor dobio kvotu ljudi da ih autobusima dovede u Beograd. I to tada nikome nije bilo sporno. Nisam čuo Aleksandra Vučića da je sikto po televizijama o tome zašto to radi Demokratska stranka, jer se to radi 30 godina unazad. Pa evo imamo, na primer, opštinski odbor Požarevac, koji imao kvotu od 400 ljudi, koji kaže, sutra imaju konvenciju, zovu po njihovim spiskovima, radit će u četvrtak i petak. Veći deo ljudi su već lično obavešteni. Ja imam tako za celokupnu teritoriju Srbije, od Surdulice do Subotice, iz 2016. godine, iz 2014. godine, iz 2012. godine, kada sam kao predsednik opštinskog odbora u Smederevskoj Palanci, tada Demokratske stranke, dobio kvotu iz centrale, ne znam ko je pravio tada, da li Marko Đurišić kao šef iz Bronštaba, nije ni važno, dobio sam kvotu da dovedem 200 ljudi u Beograd. I sredstva, i majice, i obezbedili smo autoprevoznike, platili smo to preko računa, sve uredno i legalno. I tada to nikome nije bilo sporno. E šta je sada sporno? Pa sada je sporno zato što to Aleksandar Vučić i ko to rukovodi, verovatno Darko Glišić kao predsednik izvršnog odbora, jer sam i ja to radio kao predsednik izvršnog odbora Demokratske stranke, to rade žustrije, energičnije, sa više ljudi i onda je sada to problem. Izvinite, niko vama ne brani ni da vi to radite iz opozicije. Tako da mislim da su malo teze zamenjene i ja ne bih zaista da učestvujem u tim stvarima i zaista sam poneo ovaj spisak zato što mi je muka više od toga kad god otvorite telefon, Instagram, Facebook, koliko autobusa dovodi, gde su ti autobusi, to se snima, kao da te ljude neko tuče. Pa Aleksandar Vučić je sam rekao, pozovite, javite se svi vi ljudi koji ste silom dovedeni. Pa ja ne sumnjam da će tamo biti more televizijskih ekipa. I sada vam ne treba televizija. Pa možete čoveka da snimite telefonom i da vam taj čovek na mitingu Srpske napredne stranke kaže mene neko tuko da dođem. To će izaći u etar. To ne možete da sakrite danas. Mogli ste pre 20 godina. Pa zar ljudi stvarno mislite da čovek koji je dobio 2.300.000 glasova ne može da skupi određeni broj ljudi u Beogradu. A s jedne strane, evo, kada govorimo o tome, govori se da Vučić poziva na miting, ne znam, deli građane. Opet, s druge strane, ti koji to tvrde, građane koje dolaze na skup u petak, nazivaju robovima, ruljom, plaćenicima, sendvičarima, one koje dolaze u subotu narodom. Dakle, kako to tumačite? Znate kako, ja sam iz jedne radničke porodice, iz jednog sela u Smederevskoj Palanci i mi se dan danas bavimo i poljoprivredom i otac i majka su svašta radili da uspiju da prehrane meni i moje dve sestre i ja nikada nikoga tako ne bih nazvao. Ja znam da to postoji u određenom delu, pogotovo te kulturne elite, kako sebe nazivaju Đilas, Vuk Jeremić i ostali intelektualci iz opozicije, ali ja mislim da svaki čovjek u ovoj zemlji ima zagarantovana prava, da ima istu i jednaku zagarantovanu budućnost i mislim da ne treba da se delimo ni po verskoj, ni po političkoj, ni po nacionalnoj osnovi, da je svaki čovjek, bez obzira da li dolazi iz Beograda, sa Vračara, Smederevske Palanke, Niša, bez obzira na stepen njegovog obrazovanja, jednako važan. I mislim da se Aleksandar Vučić zbog povodom toga ponaša mnogo drugačije prema građanima Srbije. I znate kako, ja bih voleo da vidim kako bi Ćuta ili Boško Obradović rešavali problem Kosova. Ja bih voleo zaista da možemo da se zaledimo i da im damo na 3 meseca da vidim kako ta opozicija radi. Da znate, i ovde ne branim Aleksandra Vučića. I ovde branim budućnost svoje dece. A mislim da je za moju decu i za svu decu u Srbiji i za stabilnost ove države važno da podržimo Aleksandra Vučića da reši ove probleme. A kada vidimo komu se suprotstavlja, ko želi umjesto njega da rešava te probleme, onda imam još veću želju da ne da podržim njega, već tu politiku zbog budućnosti naše dece. I mislim da je Aleksandar Vučić za opoziciju trenutnu, koja se suprotstavlja njemu i koja želi da preuzme vlast na jedan nedemokratski i na jedan nasilan način, ne fair i poštenim izborima, već na ulici na jedan fair i nedemokratski način, mislim da je Aleksandar Vučić za takozvane lidere te opozicije George Washington. A da li strahujete možda da bi podstrekači prevrata na ulicama mogli da krenu sa upadom u državne institucije? Najavljuje se, dakle, blokada državnih institucija, pa postoji bojazan da to u najavi možda znači upad ili pokušaj upada u parlament ili zgradu RTS-a, na primjer. Zašto vas to pitam? Pitam zato što u emisijama na opozicionim televizijama od pojedinih profesora
se može čuti da ukoliko se ne smire podele u društvu, može doći do građanskih sukoba, pa se konstatuje da je došlo do nekakvog oslobođenja straha kod građana. Ja ću podsjetiti da identičnu krilaticu upotrebio je jedan od napadača na političkog analitičara Dejana Vuka Stankovića, koji je rekao da se oslobodio straha i da je sada u stanju svašta da mu učini. Dakle, kako vidite to? Pa znate kako, ja sam od 2012. do 2020. godine, dok sam bio narodni poslanik i predsjednik opštine, svašta izgovarao za vlast i za Aleksandra Vučića lično. Nikad se nisam bazirao na neke njegove pomoćnike, jer sam njega percipirao, pogotovo kao predsjednik izvršnog odbora Demokratske stranke, kao glavnog protivnika, i sukobljavao sam se sa njim na političkoj osnovi. I nikada mi ništa nije falilo. Ni meni, ni mom okruženju. Nikada nam niko nije pretio. Govorio sam svašta u Skupštini za pojedine ljude, takozvane tajkune, bez obzira da li podržavale vlast ili opoziciju. Pa sam često iz opozicije, iz opozicijskih redova dobio, jao i nemoj njega da pominješ, on finansira tu i tu stranku. Ja se nadam da će u ovoj državi konačno ljudi da se opasulje i da vide ko radi za ovu državu, a ko ne radi za državu. Mislim da je tle u kome se održavaju protesti i opozicioni i ovi drugi, prouzrokovano raznim interesnim sferama, službama bezbednosti. Mislim da postoje razne države u okruženju i koje nam nisu baš tako blizu, koje su svetske sile koje ne žele dobro Srbiji, koje žele da oslabe Srbiju i da imaju lakši način rešavanja problema sa Kosovom i Metohijom. Mislim da postoje razne službe koje žele da oslabe Srbiju, a to će uraditi protestima. Dovoljna je samo jedna, ne daj Bože, razbijena glava. Na pogrešnom mestu, u pogrešno vreme. Upravo to jeste najveći strah. Mogu nam se desiti strašni nemiri, može nam se desiti krvoproliće na ulici. Ko će za to biti odgovoran? Ja zaista pozivam pre svega opoziciju, jer vidim da su oni agresivni u svojim nastupima. Ne narod koji tu dolazi, već lideri opozicije i njihovi novinari, da to ne rade. Mislim da država ima snage i energije da to spreči. Mislim da su kontraobaveštajni podaci u ovom trenutku veoma važni, da se zna ko šta radi na teritoriji Srbije. Mislim da mnogima, pre svega u Prištini, odgovaraju nemiri u Srbiji, kako bi se Aleksandar Vučić i državno rukovodstvo predstavilo kao slabo. Ja ne brinem što će se predstaviti Aleksandar Vučić kao slabo, već brinem što će moja država u kojoj živim, u kojoj će živjeti moje deca, imati slabiju startnu poziciju u pregovorima sa Kosovom. A ja to ne želim. Mislim da sada treba političke razlike da se ostave na strani i mislim da ti koji to žele da naprave, da treba jasno i glasno da kažu da žele izbore. U ovoj situaciji jedino su izbori jedno razumsko, demokratsko, evropsko rešenje kako ćemo izaći iz ove krize. Oni kažu da ih ima više, ovi kažu da ih ima više. Ajmo lepo na izbore, da se prebrojimo, da građan jednom demokratskom tekovinom za okruživanjem imena i prezimena na papiriću kažu koga želi da vodi državu naredne 4 godine. Mislim da ćemo teško izaći iz ove krize na neki drugi način, a izbori su evropska i demokratska tekovina, tako da ne znam zašto bi ko želeo od izbora, beže od izbora. Ako sam dobro razumeo, dakle, slažete se sa pa možda najveći broj stručnjaka kaže, odnosno ocenjuje da se u protestima vide obrisi takozvane obojene revolucije. Dakle, većina se slaže da to ne može, odnosno da je sve negde, ne može bez podrške spolja, odnosno da je sve orkestrirano van Srbije. Ja mislim da ukrajinsko-ruski rat koji se vodi već skoro 500 dana ima nesagledive posledice na čitavu Evropu i na Srbiju. Pre svega ekonomske, vojne, strateške i političke. Mislim da se samo o tome govori. I siguran sam da pre svega Rusiji odgovara sukob na Kosovu i Metohiji. Siguran sam da pre svega Rusiji odgovaraju nemiri koji će se desiti, ne daj Bože, u Srbiji ili u petak ili u subotu. Tako da mislim da mi svi imamo kao građani ove zemlje, pogotovo mi kao predsjednici političkih partija, obavezu. Obavezu da budemo trezveni, obavezu da govorimo istinu i obavezu da stanemo sa retorikom koja će naneti štetu našoj državi. Bez obzira da li ćete osvojiti 2 ili 3% podrške više ili manje, mislim da treba da gledamo u budućnosti. Kao što je rekao Zoran Đinđić, tamo se možemo sresti i razgovarati o tome ko je šta uradio. Ali interesantno je, dakle, da sad se vraćamo na to odakle bi mogla da dođe podrška protestantima, dakle, odnosno, ajde opet da navedemo taj izraz proevropskoj opoziciji. Dakle, onaj drugi deo opozicije koji je možda naklonjen Rusiji, kako vi kažete, koja bi imala interes u svemu ovome, ne protestuje, ali protestuje ovaj deo koji je
prozapadni? Pa znate kako, to što se njihovi predsjednici ne izjašnjavaju da su za proteste, ja nisam siguran da nisu ispod žita rekli svojim jurišnicima i svojoj političkoj organizaciji da se uključe u proteste. Ja zaista ne mogu da dajem neke podatke za koje nisam detaljno obaveštena i o nekim podacima sam obaveštena, ali nije umjesno govoriti ovdje, ali ja sam siguran da mnogima odgovara slaba Srbija. Ja sam siguran da mnogima odgovara nemir u Srbiji. I siguran sam da ti koji koriste te trenutke da nanesu štetu svojoj zemlji, kako bi oni dobili svoju političku borbu, siguran sam da ne zaslužuju da vode ni jednu mesnu zajednicu, kamoli državu. Postoji nešto što je sveto, postoji nešto oko čega nema rasprave, a to je bolja budućnost za našu decu i to je Srbija. Svi smo stanovnici Srbije, svi moramo da budemo potčinjeni Srbiji i svi moramo da gledamo budućnost Srbije. Svi smo mi prolazni. Srbija je večna. Ostalo još dva dana, spomenuli smo to tokom emisije do velikog skupa na koje je pozvao Aleksandar Vučić. Dakle, kako gledate na taj poziv, odnosno na nastupajući skup? Pa znate kako, vi ste pozvali ljude da vam daju podršku, a sada tražite od mene da ne dovedem svoje ljude da meni daju podršku. Želite da igramo fudbal sa petoricom svojih prijatelja, ja da igram sam. Pa to nije legitimno. Mislim da apsolutno svaka politička partija ima pravo da iskaže nezadovoljstvo i budite sigurni da Srpska levica može da okupi 50.000 ljudi. Mi bismo pozvali 50.000 članova Srpske levice da iskažemo protest, nezadovoljstvo, da bildujemo mišiće, kako se to politički kaže, i da pokažemo narodu kolika smo mi politička organizacija. Pošto to nismo trenutno u mogućnosti da uradimo, mi se tima nećemo baviti. I onda meni je zaista nejasno kako vi možete da pozivate narod da pokazujete mišiće, da protestujete protiv nekoga, a kada taj isti želi da vam odgovori, vi kažete, ne, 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 pa ti nemaš prava. Pa ne bi me čudilo da kažu sada, aha, idu izbori, pa ne, ne, vi nemate prava da se kandidujete. Znate, tako da meni zaista to nije jasno, ali siguran sam da je opozicija svesna svoje nesvesti, svesna svoje snage, svesna svoje slabosti, svesna svog nerada, svesna toga šta je ostavilo ovoj državi od 2000. do 2012. godine. I mislim da je vreme za novu političku generaciju, a to je Srpska levica. Srpskoj levici pristupaju ozbiljni, mladi, hrabri, odgovorni ljudi koji nisu opterećeni odnosima iz prošlosti. Mi nemamo problem da razgovaramo ni sa Aleksandrom Vučićem, ni sa Borisom Tadićem. Imam samo problem, Boris Tadić, Dragan Đilas, Vuk Jeremić su vodili državu 12 godina. I to je u redu. Kako su je vodili, rekli su ljudi na izborima. Onda 12 godina već vode opoziciju. To je 24 godine. I sada žele još 12 da vode državu. Izvinite, što bi pitao moj komšija, a gde smo tu mi? A gde je tu vreme za novu generaciju? A gde su tu mlađi ljudi? A kada nastupa naše vreme? Kada nastupaju naše ideje? Kada mi možemo da dođemo u prvi plan da kažemo, izvinite, pa mi smo ostvareni ljudi, školovani, ozbiljni, odgovorni, radili smo neke poslove, porodični, oženjeni, imamo decu iza sebe. Želimo mi da dođemo na političku scenu, da mi nešto ponudimo novo. Pa najbolje je za 10 godina da dođem kod vas u emisiju, da Vučić iz opozicije kaže, izvinite, ali mogu opet ja? Kao što sada rade Boris Tadić, Vuk Jeremić i Dragan Đilas. I najbolji pokazatelj svega, kako su ostavili, Srbiju je pokazatelj kako su ostavili Demokratsku stranku. Demokratska stranka je preuzeta 2003. godine posle ubistva Zorana Đinđića. Đilas, Jeremić, Boris Tadić. Je li tako? Tako je. Imale vlast u Vojvodini, vlast u Beogradu, vlast u 90 opština. Ostavljena je 2012. godine, bez prostorija, bez struje, bez vode. Svi su se iščlanili iz Demokratske stranke, oteli su sve što su mogli od nje. Izvršitelji su popisivali stolove, stolice, sekretarice koje su 20 godina života dale za Demokratsku stranku, su ostale bez posla. Niko ih nije pitao kako vam je. Niko ih nije pitao gde ćete raditi. I udaren je katanac na Demokratskoj stranci. Ja ne želim da se to desi Srbiji. Jer se meni desilo tada kao članu Demokratske stranke. I tada sam bio protiv toga. I svi su se iščlanili, pokupili najbolje i uzeli kredit, zadužili stranku 5 miliona evra po kamatnoj stopi od 18% mesečno. Pa bolje da su se zadužili kod kamataša i kriminalaca na ulici. Ja ne želim da se to desi sa mojom Srbijom. Drugu stranku možete da imate, ali drugu državu i drugu otadžbinu ne možete. U redu, gospodine Milojičiću, evo, time ćemo završiti razgovor. Hvala vam na odvojenom vremenu za emisiju. Hvala vam. Bio ovo Fokus, ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak dana.